menadžeri često, kad nešto se dobro završi, kaže to je normalno i vrlo često se preko toga pređe kao idemo na sledeću stvar. Da, naravno, napredak i sledeća stvar je jako važna, ali isto tako je važno i proslaviti određene uspehe i slaviti ih ceo put. Ne samo kada stigneš do cilja, već treba znati uživati u svakom delu tog putovanja i prepoznati značajne momente. Jer ti momenti kada se dese, ako na pravi način uspeš da sa ljudima to iskomuniciraš i uspeš da predstaviš kao ozbiljan uspeh i kao motiv za sledeću stepenicu, onda mislim da to daje upravo ovo što se i nama desilo. Jer nije samo cilj sam po sebi. Kad na kraju ostvariš cilj, onda opet se pitaš a šta je sledeće. I vrlo često kada dođeš do nekog cilja, osjetiš na početku ispunjenost, pa prazninu, pa onda ponovo treba da se puniš sa nekim novim izazovima. Tako da ljudi koji puno vremena provedu i energije ulože u neke projekte, moraju da imaju osjećaj da su radili nešto značajno, da bi na sledećem projektu i sledećem izazovu u životu bili još bolji. I tu negde menadžeri, odnosno ja bih rekao lideri, moraju da prepoznaju te momente i prepoznaju kojim ljudima je to posebno važno. Jer nije svakom ista motivacija i iste stvari važne, ali svako ko radi neki posao na kraju voli da zna da je uradio nešto pravo i dobro.